Roksana, pre svega hvala ti što si došla na Storev rođendanski parti. Znam da imaš puno obaveza oko bebe. Imam i zato sam došla bukvalno na sat vremena, jer me grize savest što je ostavljam samog, odnosno njega ostavljam samog, tako da mislim da se neće ljutiti, pustio je mamu da prvi put izađe. To je sasvim okej. Večeras slavimo 7. rođendan, šta je ono što bi nam ti poželala u budućnosti? Da nastavite sa ovakvim tiražima, da budete i dalje korektni prema sagovornicima i da ih poštujete i onda ćemo i mi da vam se uvek odazivamo i trudit ćemo se da tu neku ekskluzivu prvo damo vama. A sad ja opet govorim sa strane nekog koji je iz informative, ko se trudi da se kloni malo i tabloida i žutih strana, ali sa vama uvek imam dobru saradnju i to poštujem. Hvala ti puno i uživaj na baradiju.